svi radimo užurbano danas, cijela firma Marmil je ovde, svi naši radnici su tu da pomognu da sutra otvaranje prođe u najboljem redu. Radi se finalne pripreme kako bi sutra sve bilo spremno za otvaranje u 12 časova. Ja sam malte nekako, tako mogu da kažem, od početka pratio vaše radove kada su još bili zemljani radovi. Sada vidim vam zaista prelep objekat i ovde jako prostrano, nekako sve dostupno čini mi se. Pa jeste, za nekih manje od godinu dana mi smo digli iz temelja objekat 1900 kvadrata bruto površine podrum plus prizemlje, tako da evo danas možete vidjeti jedan veoma modern objekat sa velikom ponudom različitih artikala, negde više od 10.000 artikala, u nekom drugačijem ambijentu i danas će se to svidjeti našim kupcima. Upravo to i možda jeste tajna vašeg uspeha da imate jako pristupačan i šarolik asortiman, ono što biste rekli za svakoga, tako? Tako je. Pogotovo u ovom objektu ćemo imati nešto širi asortiman, gde se nadamo da ćemo zadovoljiti sve potrebe naših kupaca, a sam pristup naš je da pružimo što bolju uslugu, što bolje cene, što širi asortiman, kako bi svi naši potrošači bili zadovoljni. I ono što takođe karakteriše vašu kompaniju, jeste da imate stalno akcije gde ljudi mogu da kupe po znatno nižim cenama. Tako je. Svakako smo pripremili i za otvaranje neke fantastične akcije. Ne bi sad ništa da najavljujem, ali bi voleo ljudi da dođu sutra i da vide. Takođe smo pripremili puno poklona za sve naše kupce koji budu svratili sutra do supermarketa. U saradnji sa našim dobavljačima spremili smo i različite promocije i degustacije koje će biti ispred marketa, tako da sutra očekujemo veliku posećenost i, da kažem, lep dan za sve koje budu posetili naš objekat. Da ne zaboravimo, koliko je otvaranje? Otvaranje je u 12 časova.